Zdravstveni centar u Vranju jedan je od 170 zdravstvenih centara širom Srbije koji se odazvao, da tako kažem, pozivu Ministarstva zdravlja i organizovao besplatne preventivne preglede za svo stanovništvo koje su vezani bili ovoga puta za pregled štitne žlezde. O tome pričamo u narednim minutima, ali i o drugim aktuelnostima u Zdravstvenom centru Vranje i velika mi čast i zadovoljstvo što su moji gosti, direktor Zdravstvenog centra Saša Đorđević, dobrodošli. Bolje vas našao. I subspecijalista endokrinologije, doktorka Sunčica Zlatković. Dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu. Evo, vi ste poznati našim gledaocima kao, dakle, internista, svi vas već dobro znaju, ali evo, ovo je nešto što je novo. Sada ste subspecijalista. Subspecijalista endokrinolog od 9. februara, tako da... Eto, lepo. Imate pojačanje. Pretpostavljam da svako pojačanje znači ko govorimo o specijalistima i subspecijalistima. Najpre bih zahvalio Sunčici što je izgarala i pored osnovnog posla da završi subspecijalizaciju svoju. Naravno, dobro biti za pacijente i sami znate da jedan endokrinolog nije dovoljan i u čitavom pčinskom regionu, tako da je ovo veliko pojačanje i srećni smo svi u Zdravstvenom centru što smo dobili ovakvog subspecijalista. Pretpostavljam da su srećni i zadovoljni pacijenti. Kao što ste rekli, veliki broj pacijenata gravitira ka Zdravstvenom centru Vranje iz Pčinjskog okruga ali iz Kosovskog Pomoravlja, tako da je sve to zaista dobrodošlo. Pričat ćemo i o tome i o specijalizacijama i o subspecijalizacijama, ali da krenemo od ove priče, evo vidimo u kadrovima i za vas, dakle odazvali ste se ovoj, da kažem, akciji. Kako je bilo za vikend, tačnije u nedelju? Odlično, bilo je veliko interesovanje i kada bih u brojkama sada rekao, samo iz Vranja 383 je uradilo svoju laboratoriju vezanu za štitnu žlezdu. U okviru, da kažem, Pčinjskog regiona, znate, mi smo i regionalni jedan centar, gde nam analize šalju i Preševo, Bujanovac, Trgovište, znači sa njima oko 904 analiza. 60 ultrazvuka. Zašto samo 60? Zato što tehnički nismo u stanju da podržimo sve i tu je jedan dogovor da ove analize, ako nisu dobre, znači ljudi će naknadno, pacijenti će naknadno doći da se uradi ultrazvuk. Odličan odziv i naravno ja bih podsjetio da ovo nije jedini preventivni pregled koji je uređen, nego smo radili preventivne preglede za prostatu i u prethodnom periodu za štitnu žlezdu, za dojku, kardiološke preglede, tako da smo samo nastavili jedan niz što se tiče prevencije i naravno u prevenciji reći će nešto doktorka više o tome, bitna je prevencija, znači ne lečiti posledice nego lečiti uzrok, tako da i resorno ministarstvo kao i Republički fond za zdravstveno osiguranje pridaju tome veliki značaj i nadamo se da ćemo ojačati i primarnu zdravstvenu zaštitu, znači dom zdravlja i tako ući u sve pore prevencije. Ono što bih hteo da kažem, mi smo aktivno uključeni u jedan screening program za dojku, za kolorektalni karcinom i karcinom grlića materice. Tako da i ovom prilikom vaše gledalce molim da kada sa naših službenih telefona zamolimo ih da dođu na neki preventivni pregled u vidu screeninga. Preventivni pregled je nešto drugo, a screening je nešto drugo. Screening bi trebalo da bude i obavezan, je li tako? Pa, nažalost, za sada ne. Tu se obuhvate neka životna dob određena i molim ih neka dođu, jer im to možda nekom i spase život. Kako ne, preventiva je najvažnija, o tome stalno pričamo, ali čini se da nekako svest našeg stanovništva ovde ne ide još uvek toliko koliko bi trebalo u tom pravcu, koliko je zapravo preventiva značajna i koliko je važno da se na vreme bilo koja bolest otkrije, jer svaka bolest se može izlečiti ako se na vreme otkrije. Slažem se, nemamo tu odgovornost, pa možda evo i ja od jutra lično sebe kritikujem da posle COVID-a nisam uradio neke preglede koji su obavezni, ali znate, u ovom nekom okruženju akcije, da tako kažem, stresa, nedovoljno obratimo pažnju na sebe i onda kada se na vreme ne javite, znači svako oboljenje kada se leči pravovremeno ili se otkrije pravovremeno je dobra priča u neko izlečenje koje nosi 100% izlečenje. Sve ostalo je kašnjenje, ali kažem, možda ćemo mi shvatiti u nekom narednom periodu da je veoma značajna preventiva i da se treba na vreme javiti.
Doktorka Zlatković, ako govorimo o preventivi kada je reč o štitnoj žlezdi, koliko je ona važna? I ovi pregledi su zapravo bili namenjeni upravo ljudima koji nemaju već dijagnostikovane... Nemaju simptome, ali pazite, preventivni pregledi, ja se uvek radujem preventivnim pregledima, treba da ih ima više i češće, naravno to što je pričao direktor, ali svakako je štitasta žlezda u fokusu poslednjih par godina, dosta pacijenata sa oboljenjem štitaste žlezde, što hiperhipofunkcije, ali vrlo često bude to nalaz čvorića koji su uglavnom benigni, ali budu tu i nalazi malignih tumora, odnosno karcinoma štitaste žlezde. Ako se na vreme otkriju, izlečenje je praktično 100%, znači, a ukoliko se zakasni, onda već to ide onako malo drugačijim tokom. Ima par tipova nediferentovanih koji imaju svakako lošu prognozu i praktično su neizlečivi, ali ukoliko se na vreme krene sa pregledima, ima značaj itekako. Dosta je pacijenata, ja sam eto prošle godine provela na VMA, klinici za endokrinologiju, ima dosta pacijenata su dolazili iz Vranja i to i mladih pacijenata, tako da neophodni su ti preventivni pregledi na vreme. Eto, ta je akcija bila, hormoni štitaste žlezde su se radili, tumor markeri, antitela, sve to ima svoje mesto u dijagnostici, a iza toga, zavisno naravno od rezultata, radi se ultrazvuk, iza toga biopsija, scintigrafija, gde se definitivno stiče neki uvid u to da li je promjena benigna ili maligna. Koliko je čest tumor štitne žlezde, ako govorimo negdje u toj... Pa znate kako, u odnosu na ostale malignitete, mnogo manje, ali eto, beleži se taj neki porast u posljednje vreme, tako da ima ga i među starijima i među mlađima, praktično 5-10% stanovništva ima po neki čvorić koji je apsolutno asimptomatski. Tako da to zaslužuje dalje praćenje, zavisno i od ultrazvučnih karakteristika, radi se dalja dijagnostika, prati se i kažem opet, ukoliko se na vreme dijagnostikuje, terapije, znači 100% izlečenje, odnosno prognoza je jako dobra. Ovde govorimo o preventivnim pregledima, što znači dakle da zdrava osoba dođe i da se pregleda. A kada je trenutak da posumnjamo da imamo neki problem koji je vezan za štitnu žlezdu? Naravno, ako postoje simptomi koji su vezani, štitasta žlezda luči hormone koji utiču praktično na sve metaboličke procese u organizmu. Jako su bitni ti hormoni za sam razvoj u toku trudnoće, za plod, znači utiče na deo bućelija, diferencijaciju, a kasnije na sve metaboličke procese. Tako da spektar simptoma je jako širok, znači počev od preznojavanja, tremora ruku, tahikardije, hipertenzije, malaksalosti, opadanje kose, znači sve to ide, vrlo je širok paleta simptoma, tako da ili pak recimo osjećaj da pacijent ne može da proguta hranu, to je već nešto, čvorić je veći, znači vrši pritisak na disajne puteve, na jednjak. Dakle, simptomatologija je vrlo onako polimorfna, nema baš nešto što bi mogli da se uhvatimo, da kažemo, e, to je to. Samo dakle treba pratiti svoje telo i u suštini treba da svaku pratiti, promenu reagovati. Tako je. Evo, doktore, da kažemo sada nešto i o tome. Znam da ste prošle godine dobili veliki broj specijalizacija i neke subspecijalizacije. Koja je to brojka? Evo, subspecijalista ste jednog dobili endokrinologije. Koliko je ovo značajno? Da li ste kadrovski sada, da kažem, sa ovim specijalizacijama i subspecijalizacijama, da li to zadovoljava potrebe zdravstvenog centra? Ono što je veliki propust bio u prethodnom periodu, možda 10-15 godina, je nedodeljivanje specijalizacija, nezapošljavanje mladih lekara. Znate, vi iz jedne baze gde imate mlade lekare možete nešto i da pošaljete na specijalizaciju. Ono što smo mi u ovom prethodnom periodu uspeli da dodelimo 47 specijalizacija, 8 subspecijalizacija, imat ćemo tu iz gastroenterologije, imat ćemo iz anestezije, iz kardiologije, sve je to dobra priča, nije dobra priča, starosna struktura naših specijalista, tako da u narednih 5 godina 57 specijalista nam ide u penziju. Hvala Bogu, to je dobro da ljudi dočekaju svoju penziju, da ne idu u penziju iz nekih drugih razloga. A to je veliki broj. To je veliki broj i vidite, samim oduzimanjem se vidi da to nije dovoljno.
Nadamo se da ćemo dobiti još mladih lekara, imamo odrešene ruke što se tiče upošljavanja i zapošljavanja od strane Ministarstva zdravlja, Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ali kažem vam, onoliko koliko ljudi bude dolazilo, znači završilo medicinski fakultet, sigurno će država i prepoznala je već i uposlićemo ih. Tako da očekujemo mlade ljude, očekujemo da će ostati u ovoj našoj zemlji. Mislim da se status znatno promenio i da je poboljšan i da mislim da ne bi trebali da napustaju svoju zemlju. Jer svuda gde odete ste stranac. Niste odavde. Tako je. Prošle godine preko 200 zaposlenih, ako govorimo ovde o Vranju, to su ljudi koji su radili u COVID sistemu i ono što je obećano negde je i ispunjeno na kraju, tako da i to je to jedno, da kažem, uvećanje. Pa, odlično, pazite, u tom nekom turnusu smo uposlili na neodređeno 29 lekara, ostatak, znači, srednjeg i visokostručnog medicinskog osoblja, kao i nemedicinske radnike. Tačno je, 273 je upošljeno, što je velika pogonska snaga za zdravstveni centar Vranje. Mogu reći da smo na nekim odeljenjima i službama ispunili normative, na nekim i nismo, opet zbog ovog nezapošljavanja. Ono što se nadamo u narednom periodu, da ćemo imati odrešene ruke da bi mogli da pravilno organizujemo sve ovo. Kao što sami znate, mi smo u rekonstrukciji, završili smo 80%, da kažem, bolnice, gde smo otvorili A blok, B blok, C blok i evo do kraja maja ćemo vratiti ginekologiju u neki novi prostor, što će značajno olakšati i njihov rad. Ono što bih želeo da najavim, opet uz pomoć države, apsolutno moći ćemo da rekonstruišemo i pedijatriju, znači dečje odeljenje, negde oko 4 miliona evra je ta investicija. Kažem, lekari su potrebni, svako osoblje je potrebno, svi su vam potrebni i nadam se da ćemo imati tu veliku podršku. Evo, od jutros imate sreće, imamo jednu ekskluzivu, da. Rekli ste velika ulaganja, zaista, u zdravstvo znamo već, mnogo smo pričali o hiruškom bloku, o ovim rekonstrukcijama, bit će još ulaganja, ali ne samo u objekte, nego i u opremu, tako? Naravno, pa već smo dobili, znači, skenere, dva skenera, 64-slajsna, dobili smo mamografa, nismo dugo godina, kao što znate, imali, dobili smo ultrazvučne aparate, dobili smo neka sanitetska vozila koja nam i ovim putem apelujem, neophodno su nam potrebna i dalje. Dosta opreme kreveta i evo ima sluha ministarstvo da smo sada prošli naravno u saradnji sa Ministarstvom financija, Republičkim fondom, Ministarstvom za javna ulaganja. Od jutra se to dobili smo lepe vesti da smo negde dobili 539 miliona za opremu za bolnicu. Ajde da zaokružimo bezmalo 540 miliona, gde nas je lepo obavestila kroz jedan akt naša draga ministarka zdravlja, profesorka Danica Grujičić. Da li već imate u vidu koja će to oprema biti, šta je najpotrebnije? Ono što sam ja uvek insistirao i znate, u jednom periodu sam bio upravnik bolnice kada smo otvorili hiruški blok i ponosan sam da smo uspeli da to uradimo u 6 meseci. Jedan od mojih zahteva je bio da Ministarstvo zdravlja radite tendere i centralnu komisiju formira i naravno uz naše neke potrebe koje mi dostavimo Ministarstvu zdravlja, ta lepo tenderska komisija odradi sve to što treba. I u ovom slučaju će biti tako. Nadam se da ovde stvarno postoji saradnje i sluha kako nam je oprema potrebna, tako da mislim da će to biti dobro. Lepo, zaista. Lepo je da se ulaže u zdravstvo. Ja verujem da će u narednom periodu biti, što se kaže, više ljudi. Kao što ste vi rekli na početku, da se ta primarna zdravstvena zaštita ojača, a zatim i sekundarna, ako govorim o specijalistima i o ljudima koji će dalje ići, dakle, na svoje specijalizacije, subspecijalizacije. Sunčice, eto, zašto ste odabrali endokrinologiju? Eto, i to me zanima. Pa, lepa grana interne medicine, onako baš lep posao i meni sad svako će da hvali svoju granu, ali meni je endokrinologija kraljica interne medicine, odatle počinje sve centralno, hormoni koji utiču na čitav organizam, na funkciju svih organa. I onako, lepa je grana medicine.
Ima li dosta ljudi sa ovim problemom kod nas? Kao što smo čuli, jednog smo endokrinologa imali i sada je to pojačano. Ima, ima. Baš je ovaj veliki broj pacijenata koji gravitira ka endokrinologu i sve više endokrinoloških, nevezano samo zaštitastu žlezu, ima tu dijabeta koji je nezaobilazni, koji ovaj, praktično svaki naš drugi pacijent ima i šećernu bolest koji leži na internom odeljenju. Tako da treba se posvetiti tim pacijentima da se na vreme otkrije bolest, da se leči i da se spreče one komplikacije koje su vrlo često i pogubne, a i jako skupe za sam zdravstveni sistem. Govorimo o gangrenama, ovaj, o nefropatijama, tako da treba, mislim da možda treba i još endokrinologa s obzirom na brojku pacijenata koja gravitira ka našoj bolnici. Doktore, a za čim mladi lekari, za koju granu izražavaju najviše interesovanja? Da li žele da specijalizuju se ili da budu subspecijalisti za ovu granu medicine? Šta im je naj... Pa znate, moram da kažem, ali kao anegdotu, naravno sa žaljenjem kažem, vole internističku grupu, a ne vole hiruške grupe, vole internu medicinu i mislim da tu nećemo imati problema sa odobravanjem. U suštini vole tu granu apsolutno, to je to. Ono što ja kao jedan rukovodilac jedne ustanove moram da kažem, nažalost interesovanje za hirušku grupu veoma malo, da mi tu nećemo moći da ispunimo neke normative, što bih rekao. I evo, doktorka će sigurno se složiti sa mnom ako vam kažem da će nam u penziju otići 4 anestezijologa, znate, bit će ugrožen čak i operativni program, znači u ovoj hiruškoj grupaciji, tako da ćemo mi u narednom periodu moramo se malo posvetiti onome što nam manjka, da tako kažem. U svakom slučaju, evo, mogu vam reći da imamo i specijalistu medicine rada, samo jednog koji će nam otići za 2 meseca i vi gubite medicinu rada. Ne našom krivicom, zato što u prethodnim godinama se nisu odobravale specijalizacije iz medicine rada. Sada ćemo pustiti čak 3 specijalizacije, ali opet kažem, upošljavanje mladih lekara mnogo nam znače, da malo steknu neko iskustvo koliko mogu i odmah da idu na specijalizacije, da ovo što smo odobrili, definitivno da ljudi mogu da krenu sa svojim specijalizacijama. Jer vi, ako ih pustite u ovom trenutku, onda ćete imati problem sa opštom praksom, sa medicinom rada, sa drugim granama, kažem, a daleko smo od normativa, to je naša surova realnost, od normativa i u bolnici, po odeljenjima, po službama, tako da kažem, daj Bože da ovi mladi ljudi, na njima sve ostaje, što bi se reklo, da se zainteresuju, da budu i dalje ovde i da završavaju medicinu, naravno. Naravno da, eto, ulaže se u opremu, ulaže se u objekte i uslovi su za rad lekara sada pretpostavljam mnogo bolji, tako da mislim tu nema polemike. Ja uvek volim da kažem, znači, ljudi moji, na staroj hirurgiji sam i operisao, a imam pravo ovo da kažem, malo pre smo neformalno razgovarali, 25. godina na hirurgiji i nosio sam pacijente na partizanskim nosilima. Znate, bio je pojam za našeg Zorana koji je u penziji, naš bolničar, da vidi lift. Znate, ljudi su i plakali posle takvih nekih događaja da ima lift, da ne mora da nosi. Znači, nosili smo, verujte, uslovi su fantastični sa centralnim dovodima, da ne pričam o onim sanitarnim čvorovima, stvarno nešto predivno i nešto što je aktuelno ne samo u Srbiji, nego i u Evropi. Znači, da dostignemo neke standarde. Verujem da će biti više ljudi, da će se mladi lekari odlučivati za ove grane koje ste pomenuli, koje su negde deficitarne, jer zaista je potreba takva. Da. Hvala vam veliko, eto, što ste bili moji gosti. Ne znam da li još nešto ovako biste dodali, da apelujemo na važnost preventive, mislim, to uvek stoji. Tako je, ne samo iz oblasti endokrinologije, nego što više preventivnih pregleda, što češće, jako je bitno, jer nekako vremena su se promenila, drugačije se živi, ali trebamo izdvojiti vreme za naše zdravlje. Moramo biti odgovornije, eto, to je prosto neki apel. Moramo biti odgovorni. Sada ću ja i jednu anegdotu, pala mi je na pamet, neko je nedavno rekao u neformalnom razgovoru kako automobil jednom godišnje servisiramo, a ne odemo mi na preventivne preglede jednom godišnje. Jeste. Mislim, to jeste zaista tako.
Hvala vam veliko i eto, želim puno uspeha, pa se vidimo. Hvala i vam. Ponovo. Da li se već zna ili će to tek biti kada, koji će biti naredni preventivni pregledi, pretpostavljam to kada Ministarstvo zdravlja. Tako je, Ministarstvo zdravlja i Republički fond za zdravstveno osiguranje. A vi ćete se pridružiti, naravno, tako kao je, i svaki put. Tako je, uvek pratimo akcije, naravno. Hvala veliko. Poštovani gledaci, bio je to direktor zdravstvenog centra Vranje, Saša Đorđević, i subspecijalistkinja endokrinologije, doktorka Sunčica Zlatković.